Pre 2000 godina judejska divljina je bila opasno tle. To je bila scena za jednu od najpoznatijih kratkih priča na svetu, koja se nalazi zapisana u 10. poglavlju Evanđelja po Luki. Jedan stručnjak za verski zakon je želeo da iskuša Isusovo učenje, pa je počeo sa pitanjem. Učitelju, šta treba da učinim da bih nasledio večni život? Šta piše u zakonu? Šta čitaš tamo? Voli Gospoda Boga svim svojim srcem, svom svojom dušom, svom svojom snagom i svim svojim umom. I svoga bližnjega voli kao samoga sebe. Tačno si odgovorio, reče mu Isus. Čini tako i živećeš. A ko je moj bližnji? Čovjek je bio željen rasprave, pa Isus odluči da ispriča priču. Putovao je jedan čovjek iz Jerusalima u Jerihon. Samo jednim putem je moglo da se prođe i to kroz ovu pustoš. Grad Jerihon se nalazio na najnižem mestu na zemlji, duboko u Jordanskoj dolini, u blizini Mrtvog mora. A put iz Jerusalima je vodio pravo kroz tu pustoš. To je bio put kojim su harali pljačkaši. Ovaj čovjek je svakako bio svestan opasnosti. Ipak, mnogi su bezbedno prošli taj put, a i on je očekivao da stigne mnogo pre nego što će pasti mrak. Najbolje će biti da nigde ne zastaje i da se što pre udalji od opasnosti. Zaustaviti se na tom putu značilo bi tražiti nevolju, zato se nikako ne zaustavljaj. Nastavi da ideš i nadaj se najboljem. Pljačkaši su uzeli sve, čak i njegovu odeću, a putnik je bio bez svesti. Neko će morati da mu pomogne. Prva osoba koja je tuda prolazila bio je sveštenik iz Jerusalimskog hrama. Sigurno će on od svih ljudi biti prvi koji će priskočiti u pomoć. Ipak, možda je žrtva koja leži pored puta samo zamka. I da li je bio mrtav ili živ? Ako je čovjek mrtav, svaki kontakt sa lešom će sveštenika učiniti obredno nečistim. Sljedeća osoba na putu je bio Levit. Leviti su također bili ljudi koji su služili Bogu u hramu. Sigurno bi mogao da učini nešto da pomogne drugom ljudskom biću. Ali on nije poznavao ovog ranjenog čovjeka. Na sebi nije imao nikakvu odeću koja bi ukazivala na to da je i on Jevrin. Tako da je mogao biti paganin ili jedan od omraženih, onih Samarićana. Možda je sagrešio i ovo mu je bila kazna. Sada je već bilo jako malo nade. Ako umre pre mraka, doći će lešinari, a kada padne mrak, doći će i divlje zveri. Još jedan putnik se zadesio na tom putu. Samarićanin. Samarićani i Jevreji su generacijama unazad bili neprijatelji i mrzeli su jedni drugi. Njemu će možda biti drago da ga vidi kako umire. Ipak, za divno čudo, Samarićanin je stao da mu pomogne. Biće potrebno više od par kapljica vode da mu spasi život, ali Samarićanin je imao ulje i vino kod sebe, a i laneno platno za previjanje rana. Vino je upotrebio za dezinfekciju i čišćenje njegovih rana, a maslinovo ulje da ublaži bol. Samarićanin kao da nije obraćao pažnju na opasnost zbog zaustavljanja na ovom opasnom putu. Jesti hleb Samarićana bilo je isto kao i jesti svinjsko meso, govorili su. A evo sada jedan Samarićanin spasavao je život ovom nesrećnom čoveku. Samarićanin je odveo putnika u jednu gostionicu. Konačno je našao sigurnost i zaštitu, hranu i sklonište i nekoga ko će se brinuti o njemu. Ipak, putnik je bio ozbiljno povređen. Pljačkaši su ga skoro ubili. Sigurno će malo potrajati pre nego što mu bude bolje i dovoljno ozdravi da može ponovo da krene na put. U međuvremenu, neko će morati da plati za njegovu hranu i za njegov smeštaj. Samarićanin je ujutru morao da krene. Pobrini se za njega, a ako potroši više, platit ću ti kada se vratim.
Šta misliš? Koji od ove trojice je bio bližnji ovome koji je pao u ruke razbojnicima? Sveštenik, Levit ili Samarićanin? Učitelj zakona nije mogao čak ni da izgovori reč Samarićanin. Onaj koji se na njega sažalio. A Isus mu reče, idi pa i ti tako čini. Za jednog učitelja Mojsijevog zakona sigurno je zvučalo kao uvreda da treba da sledi primer Samarićanina. Naravno, ova priča je mogla da se odnosi na mnoge druge rase i nacionalnosti. Isus, on je bio Jevrijin i on je ispričao ovu priču svom narodu. Mi je moramo rastumačiti i ispričati svom narodu. Da li sam spreman da prevaziđem prepreke verskog ponosa i rasnih predrasuda? Da na trenutak ostavim po strani istoriju i sećanja? Hoću li svojim delima pokazati Božju ljubav ili neću? Postoji još jedan preokret u ovoj priči. Učitelj zakona je pitao Isusa, ako treba da volim svog bližnjeg, ko je onda kvalifikovan da se naziva mojim bližnjim? Ko će biti predmet moje ljubavi? Isus potpuno preokreće njegovo pitanje. Ova priča ne govori o tome ko je kvalifikovan da primi ljubav bližnjeg, već ko je sposoban da je pruži.